I ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Vratila sam se ponovo posle kraće pauze. Morala sam da napravim malu pauzu zbog brojnih obaveza, ali evo sada sam se vratila i sada ide nova godina, praznici, raspust, tako da ću se potruditi da bude više videa. U današnjem videu otvarat ću praznične poklone koje se nalaze u ovoj kutiji. Pre nego što počnemo, obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce, zapratite me na Instagramu, na TikToku i možemo da počnemo. I sada da otvorimo ovu kutiju. Kada se otvori, kao što vidite, to su razni prelepo upakovani paketići. Pogledajte koliko ih ima, ali prvo što vidimo jesu ove bombonice. Pogledajte kako su one lepo upakovane, na njima piše srećni praznici. Sada ću to da otvorim i da probam jednu. Ja, ljudi, ovdje ima i crvenih i zelenih, ne znam koje prvo da probam. Ajde, probat ću i crvene i zelene. Za početak mogu crvenu. Ovo je super. Bombonice su preslatke, ali idemo dalje. Sljedeći poklončić koji ću da otvorim jeste ovaj umotan u belo-zlatni papir. Sada ćemo da ga otvorimo. Meni je iskreno žao da ovo otvorim. Vidite kako je lepo upakovano. Ma ne mogu, ja ću ovo da podsjetam. Ne mogu. Da vidimo šta je. Ja, šta je ovo? Vidite kako su slatke čarapice sa sneškom i pahuljicama. Preslatko je. Sljedeći poklončić koji ću da otvorim jeste ovaj. Šta bi ovo moglo da bude? Možda neka knjiga, ne znam, stvarno. Ajde da otvorimo pa da vidimo. Šta bi ovo moglo da bude? Ja, izgleda neka sveska. Sad ćemo da vidimo. Ja, vidite kako je lepa sveska, roze sa spiralom i mnogo je lepa. Ovo će možda da bude moj planet za 2022. godinu. Sveska je na kvadratiće i mnogo mi se sviđa. Mogla bi da vam snimim kako ukrašavam planet za 2022. godinu. Znam da ste to voljeli mnogo da gledate. Idemo dalje. Imamo ovdje jednu lizalicu. Pogledajte kako je slatko. Nacrtane su i okice, ali neću sada da otvaram. Otvorila sam kesu sa bombonama. Ovo ću kasnije. Mogla bi da otvorim ovaj poklončić. Da vidimo prvo pogledam šta bi ovo moglo da bude. Možda nešto od dodeće. Nisam sigurna. Da vidimo. Ok, ovo je nešto od dodeće. Samo da vidim šta. Ja, ovo izgleda duks. Pogledajte kako je lepo u žutoj boji. Mnogo mi se sviđa. Sljedeći poklončić je ovaj. Lepo je, sviđa mi se sada ovi poklončići imaju i mašnice. Ne mogu stvarno da se postavim šta je ovo. Ja, ovo je maskica za lice. Sad otvorim, ovo pokažem. Vidite, ja sam imala ovakvu maskicu u videu spa veče, tako da obavezno pogledajte taj video ukoliko niste. Imala sam isto ovakvu maskicu i super je, tako da iskoristit ću je. Sada ćemo da otvorimo ovaj poklončić. Da vidimo šta je unutra. Ja, ova je kremica za ruke, vidite kako lepo izgleda. Predivno miriše, krema za ruke je uvek potrebna, tako da ovo je super. Zatim imamo ovo, ne znam šta bi ovo moglo da bude. Sada i to da otvorimo. Aha, to je ogledalce. Jao, ljudi, pogledajte kako je lepo. Ima nacrtane usne i prelepo izgleda. Evo ga, meni se sviđa, mnogo je slatko. Sada otvaramo ovaj poklončić. Šta bi ovo moglo bude, nemam pojma. Ajde da vidimo. Jao, to je pernica. Vidite kako je lepo u zlatnoj boji. Prelepo je, taman u novu godinu da uđem sa zlatnom pernicom i zlatnom olovkom. Pogledajte kako je lepa olovka sa zlatnim cirkonima, mnogo mi se sviđa i taman su ovako u kompletu, prelepo je. Sada ovdje imamo još jednu četicu sa gumanim bombonama. Da li vi volite gumane bombone, pišite mi. Ja ih obožavam, znam da nisu zdrave, ali šta da radim kad su mnogo ukusne. Sljedeći poklončić neka bude ovo ovdje. Da vidimo šta je to.
šta je ovo? Neko ćebe, šta? Ja, to je novogodišnja pidžamica. Ljudi, pogledajte kako je slatka. Ima i ove irvase po sebi. Prelepa je. U sivoj boji sa bijelim tufnicama, sa roze irvasima, odnosno bijelim irvasima, roze slovima i mašnicom. Mnogo mi se sviđa, predivno je. Dalje sa poklončićima, da pogledamo šta je u ovom poklončiću. Ja, to je torbica, pogledajte kako je lepa i u crnoj boji, ima srebrno, ovo da se stavi, tako da ovo možda bude baš lepa novogodišnja torbica, mnogo mi se sviđa. I idemo na sljedeći poklončić, to je ovaj, sad ćemo da ga otvorimo i da vidimo šta se nalazi unutra. Jao, to je ova kukica, ove male kukice, ja to obožavam i predivno mirišu. Ja sam imala nekoliko ovakvih. Ovo predivno miriše i obožavam ih. Ovo je ježične kukice i sviđa mi se mnogo u ljubičastoj boji kuka unutra. Zatim imamo još jedan slatkiš, to je u stvari sladoled. Izgleda ovo je neki mali sladoled, da kažemo zimski sladoled i ovdje ima jednog zmajića igračkicu. Evo čekam da otvorim da vidim šta je ovo u stvari zapravo kako to izgleda. Sada ću otvoriti recimo ovaj poklončić. Šta bi ovo moglo da bude? Ovo je nešto tvrdo. Da vidimo. Šta je ovo? Aha, ovo je neki parfem. Ajde sad ću ga otvoriti da vidimo kako miriše, mnogo me zanima. Izgleda ovako, prelep je i miriše, mi se sviđa parfem, predivan je. Sada da vidimo šta je ovdje. Ja više stvarno nemam strpljenja da pogledam šta je u ovim poklonima, tako da samo uzimam i cepam papir. Aha, ovo je balzam za usne, to je uvek potrebno. Ovako izgleda. U roze boji i predivan je. Sada uzimamo ovaj poklončić, hajde da vidimo šta je ovdje. Šta je ovo? Aha, to su stikeri tamo da imamo za ukrašavanje planera za 2022. godinu. Oni stari sam potrošila, tako da mi je ovo baš trebalo. Evo ga sljedeći poklončić, odvezamo prvo mašnicu, da vidimo šta bi ovdje moglo da bude. Aha, mislim da ovo micelarna voda, da jeste. Evo, to mi je također uvijek potrebno, tako da super. Zatim idemo na ovaj poklončić. Aha, ovo su tuferi, super, tamo je zmicelarnu vodu. Zatim prelazimo na ovaj poklončić, ovo stvarno ne znam šta bi moglo da bude. Aha, dezodorans. Inače, ovo je moj omiljeni dezodorans, njega najviše koristim, isprobavala sam i druge, ali nekako ovaj najviše volim, najbolji je. I ostale su još dva poklončića, hajde da vidimo koji ćemo prvo, neka bude ovaj. Ovo je krema Nivea. Ovo isto obožavam da koristim i super je. I ostao je još jedan poklončić da vidimo sada šta je unutra. Ja mislim da je ovo maskara. Jeste. I ljudi, to je bilo sve za ovaj video. Ja se nadam da vam se dopao. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce i pišite mi u komentarima šta biste još želeli da vam snimam. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!